Republika Srpska je nebeskoj Srbiji podarila veliki broj novomučenika i takođe je srpskoj istoriji podarila veliki broj junaka. U prethodnom ratu je podneta velika žrtva, pokazano je veliko junaštvo, ali se postavlja pitanje da li je srpski narod dobio ono što mu zaista i pripada. Ostali smo bez 51% svoje teritorije. Ostali smo bez svog Sarajeva, u kom su Srbi bili većina sve do popisa iz 1961. godine. I dalje nismo nezavisni od svojih neprijatelja. Republika Srpska niti je nezavisna, niti je pripojena Srbiji. Otuđuje nam se naša srednjevekovna kraljevska tradicija, Ljiljani, i silom postajemo republika. Ostajemo bez imena Bosna i Hercegovina. I to nije sve. Niko ne zna šta piše u originalnom dokumentu Dejtonskog sporazuma i kakva budućnost predstoji Republici Srpskoj. Napravljen je 1.000.001 kompromis samo da bi se sačuvala vekovna ognjišta bez ikakvog uvida u dugoročne posledice. Već je jednom srpski narod napravio kompromis sa fatalnim ishodom, a taj kompromis se zvao Jugoslavija. Na taj način se ratna pobeda Srbije u Prvom svetskom ratu pretvorila u tragičan poraz. Srbi preko Drine žive u jednoj velikoj agoniji neizvesnosti, ne znajući da li će sutra biti proterani, izdani i osramoćeni i na taj način dočekati kosovski i krajiški scenariju. Ako je jedna takva agonija neizvesnosti pobeda za srpski narod, kako onda izgleda poraz?